Ode, i onda se razočara kad vidi da moja mama, da je baka tužna što on ne pliva, ne voli sport uopšte. I onda kaže, bako, noge su me bolele. On će da bude ili sportista na mene i sinu, ili će da bude genijalac na tebe. Genijalac na mene neće. Intelektualac na mene, ali svoje emocije da usmeri na pravi put. Da bude pametan. Džabe mu inteligencija ako nije pametan. Ako bude, bude, mada muškarac. Što i da ne bude? Da jure žene. Gej? Ne bre, da jure žene! A idu u pičku, b***! Kao još da jure muškarac, ja sam zamenila ulogu, jel tako? Što ne bi jurio žene? Ma žene će njega da jure, on će biti prava špekerkina. Već je opasan, znaš koliko su devojčice u vrtiću zaljubljene u njega. Da, ko u mene, sve isto, sve isto. Pa ne znam baš. A nisu, tebe su bili zaljubljeni kad si bila mala? Kad sam bila mala, ne sjetim se kad sam bila mala. Danas baš kažem, kaže Slađa, isti Ivan, Slađa Bošić. Ne, nego je neko rekao, a ja sam pa liči na Ivan. Sjećam se u farovima koji je bio zaljubljen u mene, iskreno. I ko me iskreno zavolio, toga se sjećam. Ko? Pa neko. Ne pa dobro. Kažem ja, kaže... Amnezija, baš mi godi, baš mi prija. Slušaj šta ti pričam, kaže Slađa Bošković. Je moguće da se poistovetiš s čovekom koji je psovao naše dete, koji je rekao, ja sam pretvorio. Mnogo si mrtvo. Mirjana, on to nije ni znao, posle su mu rekli u kući s ti luda. Ali on je rekao da to nije rekao. Ko je rekao? On, kad su rekli Ivanu. Pa dobro. Ja sam ga pitao, jesi to rekao, on je rekao, ne, nikako. Da, Ivane, to je rekao. I neko je čak potvrdio, neko je čak potvrdio da nije to rekao, nego je rekao... Kako... Otvori mi ono nokte, moram te, ja se ili ti. Kako je rekao? Više mogu ja ću tebi da se obraćam nego njemu. I vola bih sutradan, ako izađemo kao ljudi odavde, mi smo živi i zdravi, da ja ću ja sa tobom što se tiče ukoliko bude želo da ima kontakt sa Željkom, i ukoliko... Dogovori su sa mnom. Apsolutno. On je neorganizovan. Znači ti sa Jelenom, a ja sa Marijom. Ti i ja. Ne, Jelena i ja se dogovaramo o svemu. Ti i Marija, Mariju se mnogo uvredio, narod pita. A ja bih volila da Željko ima i oce. Uvredilo si i mene i Marija me uvredio. On zlatno dete i Marija je mene uvredila i ti si me uvredio. E, nemoj da pričaš ko Slađa Bošović da ne slušaš ništa, sad ti pričam. Evo samo tvoja da bude poslednja. Ivane, mnogo si me povredio.